Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji nastavljamo sa rešavanjem zadataka iz logaritamskih jednačina. Ajmo da rešimo ovaj zadatak. Kaže logaritam od x minus 9 plus 2 logaritma od ovog korena da je jednako 2. Ideja koju želimo da primenimo ovde prilikom rešavanja ove jednačine jeste da sa leve strane sve napišemo u vidu jednog logaritma. Također da imamo jedan logaritam sa desne strane i ti logaritmi da nam u sljedećem redu nestanu da radimo jednačinu sa svim onim što je preostalo. E sad, ovdje ja mogu ovaj logaritam za osnovu 10 od x minus 9 da prepišem i sad mogu ovo malo da istransformišem, ovu dvojku ovako mogu da popnem gore i to ćemo raditi po formuli kad imamo neki broj s, pa logaritam broja a za osnovu b, mi taj broj s možemo da popnemo na a i to će biti logaritam od a na s za osnovu b. Dakle, ovdje ćemo imati da je to logaritam od koren iz 2x minus 1, pa na kvadrat i to treba da bude jednako 2. E sad, naravno, potrebno je da vidimo koji bi bili uslovi ovog našeg zadatka. Uslovi bi bili da sve ono što se nalazi unutar logaritma mora da bude veće od nule. Drugim rečima, ovo x minus 9 treba bude veće od nule sa jedne strane i sve ovo što je unutar korena u ovom logaritmu mora da bude veće od nule, odnosno 2x minus 1 će morati da bude veće od nule. Sad kada rešimo prvu ovu nejednačinu, imat ćemo da x veće od 9, da ovo treba bude veće od nule, ovdje prebacimo ovo minus 1 sa desne strane, ovaj uslov će biti da je 2x veće od 1, podelimo jednačinu sa 2, x će biti veće od 1/2. I sad da vidimo koji je presek ta dva uslova, znači sa jedne strane x mora bude veće od 1/2, a sa druge strane x mora bude veće od 9, dakle nama će biti to rešenje da će x morati bude veći od 9, dakle prihvatamo sva ona rešenja gdje je x veći od 9. Nastavljamo dalje sa rešavanjem ove jednačine, znači to će biti jednako logaritmu od x minus 9 plus, ovdje sada možemo da poništimo ovaj koren i kvadrat, pošto smo u ovom uslovu uzeli da će sve ono što se nalazi unutar korena biti pozitivno, pa i kad izvadimo taj koren on je opet pozitivan i onda kad ga kvadriramo opet je pozitivan, dakle taj koren i kvadrat mogu da se skrate i ostaće nam da je to logaritam za osnovu 10 od 2x minus 1 da je jednako, ajmo sad ovaj broj 2 da napišemo da bude kao logaritam za osnovu 10. To možemo napišemo kao logaritam broja 100. Zašto? Jer logaritam broja 100 je zapravo logaritam od 10 na kvadrat, a ovu dvojku ovako možemo da izbacimo ispred, pa bi to bila 2 logaritma broja 10 za osnovu 10, a to je 2. Tako da ćemo ovu dvojku da predstavimo kao logaritam od 100. Ajmo još jedan, znači logaritam od 100 je logaritam od 10 na kvadrat, ovdje izbacite dvojku, to je 2 logaritma za osnovu 10 broja 10, a 2 logaritma broja 10 za osnovu 10 su 1, pa je to 2 puta 1, odnosno 2. Sad ova 2, ova 2 sabirka možemo predstaviti u obliku proizvoda, to će biti logaritam od x minus 9 puta 2x minus 1 i to treba bude jednako logaritmu od 100. I onda izostavimo ove logaritme sada u sljedećem redu i jednačina se svodi na nalaženje x minus 9 što množi 2x minus 1 da je jednako 100. Sad množimo ovdje ove zagrade svaki iz prve sa svakim iz druge, x puta 2x to je 2x na kvadrat, množimo x sa minus 1 to je minus x, množimo 2x sa minus 9 to je minus 18x i množimo sa minus 9 minus 1 to je plus 9, možemo i ovu stotku da prebacimo sa leve strane, bit će minus 100, to treba da bude jednako nuli. Ajmo sada ovo da sredimo, dakle imat ćemo 2x na kvadrat, ovdje imamo minus x minus 18x, to je minus 19x, onda imamo plus 9 minus 100, to će biti minus 91, da je jednako nuli. X1, 2 će biti jednako 19 plus minus koren iz 19 na kvadrat, to je 361, plus 4 puta 2 je 8 i puta 91, to ne znam na pamet,
To će biti 728 kroz 2, to je 2 puta 2, odnosno kroz 4. Imaćemo da x1, 2 jednako 19 plus minus, ajmo ovo da sabiramo, 361 i 728, 6 i 2, 8, 7 i 3, 10. To će biti koren iz 1089 kroz 4, x1, 2 će biti jednako 19 plus minus, koren iz 1089 je 33, pa kroz 4, x1, 2 će biti jednako 19 plus 33, to je 52, ajmo to da bude prvo rešenje, 52 pa kroz 4, a drugo rešenje će biti 19 minus 33, to je minus 14 pa kroz 4. Ovde 52 i 4 možemo skratimo, mogu da se podele, 52 možemo podelimo sa 4, rezultat će biti jednak 13, a drugo rešenje možemo skratimo sa 2. Ovde smo skraćivali dakle sa 4, ovde možemo sa 2 i rezultat će biti minus 7 polovine. Ajmo da vidimo da li ova rešenja zadovoljavaju naš uslov. Naš uslov je bio da x mora da bude veće od 9. 13 prihvatamo kao rešenje jer je veće od 9, ali ovo minus 7 polovina ne prihvatamo jer je to broj koji je manji od 9. Znači nama je uslov bio koji smo dobili da x bude veće od 9, pa ovo drugo rešenje odbacujemo. Dakle, kao rešenje prvog zadatka je da je x jednako 13. Ajmo sada da uradimo drugi zadatak. Dakle, ovde imamo logaritam od nekog korena plus logaritam od nekog drugog plus 1 da je jednako logaritmu od 30. Opet, pre nego što krenemo sa radom dalje ovog zadatka, možemo da vidimo uslov koji će trebati da ispunjava ovaj naš zadatak. Dakle, sve ono što se nalazi unutar ovog korena morat će da bude veće od nule. Dakle, ovde ovaj prvi uslov je da x minus 5 bude veće od nule, a drugi uslov će biti da ovaj drugi koren, sve što se nalazi unutar ovog drugog korena, bude veće od nule. Dakle, imat ćemo da će tu morati da 2x minus 3 bude veće od nule. Ajmo da rešimo ovu prvu nejednačinu, prebacimo ovo minus 5 sa desne strane, imat ćemo da je x veće od 5, a sa druge strane ovo minus 3 možemo da prebacimo, to će postati plus 3, dakle imat ćemo da je 2x veće od 3, podelimo celu jednačinu sa 2, ova dvojka se izgubi, imat ćemo da je x veće od 3 polovine. Ajmo da nađemo ovde koja će rešenja zadovoljavati naš uslov, dakle nacrtamo brojevnu pravu po x, ovde će nam na primjer biti 3 polovine, ovde 5, x je veće od 3 polovine, to ucrtavamo ovako, x je veće od 5 ucrtavamo ovako i dakle konačan skup rešenja je da će nam x biti veće od 5. To će biti uslov ovog našeg zadatka. Dakle, imat ćemo sada, ajmo da nastavimo da radimo ovaj zadatak, želimo ovaj zbir ova dva logaritma da prebacimo u proizvod. Dakle, to će biti logaritam od koren x minus 5 puta koren iz 2x minus 3. Ovu plus jedinicu želim da transformišem u logaritam za osnovu 10, pošto sve su ovo logaritmi za osnovu 10 u zadatku, pa neka i on bude za osnovu 10. Mi imamo formulu da je logaritam broja a za osnovu a jednak 1. Dakle, ja jedinicu mogu da napišem kao logaritam za bilo koju osnovu, ajde za osnovu 10, pošto nam sada treba osnova 10, tog istog broja, dakle logaritam broja 10 za osnovu 10. Ili to jednostavno pišemo kao log, dakle log od 10 da je jednako log od 30. To je dalje jednako log od, ovo sve možemo da stavimo unutar jednog korena, x minus 5 puta 2x minus 3 da je jednako, a ovo plus log 10 možemo recimo prebacimo sa desne strane, imat ćemo log 30 minus log 10. Dakle, imamo logaritam od, ajmo sada ovo da pomnožimo, dakle, množimo x sa 2x, to je 2x na kvadrat, onda množimo x sa minus 3, to će biti minus 3x, množimo 2x sa minus 5, to je minus 10x, i množimo minus 5 puta minus 3, to je plus 15, treba dalje da bude jednako, ovo prebacimo u logaritam količnika, dakle, logaritam 30 kroz 10. Odnosno imamo da je logaritam od korena iz 2x na kvadrat, ovdje imamo minus 3x minus 10, to je minus 13x plus 15, da je jednako logaritmu od 30 podeljeno sa 10, to je logaritam od 3,
i onda možemo skratimo ovdje logaritam i logaritam i dobijemo iracionalnu jednačinu, dakle koren iz 2x na kvadrat minus 13x plus 15 da je jednak trojci. Sad uzmemo i kvadriramo ovdje levu i desnu stranu i dobijemo da je 2x na kvadrat minus 13x plus 15 jednako 3 na kvadrat je 9. Odnosno 2x na kvadrat minus 13x plus 15, ovo plus 9 prebacimo i postane minus 9 da je jednako 0. Odnosno imat ćemo 2x na kvadrat minus 13x plus 15 minus 9, to je 6 da je jednako 0. I sad rešavamo ovu kvadratnu jednačinu, dakle imat ćemo x1, 2 da je jednako 13 plus minus, koren iz 13 na kvadrat je 169 minus 4 puta 2 to je 8 i puta 6 48 kroz 2 to je 2 puta 2 odnosno 4, imat ćemo da x1 2 jednako 13 plus minus koren iz 169 minus 48, to će biti 121, koren iz 121 je 11, pa kroz 4 imat ćemo da x1 jednako 13 plus 11 to je 24, pa kroz 4, a x2 je jednako 13 minus 11 pa kroz 4, x1 će biti jednako 24 kroz 4, to može se podeliti, 24 podeljeno sa 4 je 6, dobili smo da je prvo rešenje 6 i imamo da je x2 jednako 13 minus 11, to je 2 pa kroz 4, dakle dobili smo 2 četvrtine, pa to možemo skratimo sa 2 i rezultat je 1 polovina. Ako bacimo pogled na naš uslov sa početka zadatka, uslov je da x mora bude strogo veće od 5. Ovo prvo rješenje prihvatamo jer je šestica veća od 5, drugo rješenje odbacujemo jer je jedna polovina manja od 5. I time smo dobili rješenje ovog zadatka. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.